svima. Evo, rešio sam da danas da vam predstavim neku vožnju, pošto vidio sam da u mojim klipovima nema baš vožnje, mislim nema ni jedne vožnje, tako da sam rešio da vam pokažem neku igricu koju svi mi znamo, tačnije naslov koji svi mi znamo, to je Need for Speed Run. Zašto Run? Zato što Most Wanted mi se ne sviđa i smešno je to što postoji dva Most Wanteda, znači ne postoji Most Wanted Keci dvojka, nego dva Most Wanteda koji su potpuno dve različite stvari, ali oni isti titl nose, znači po meni najgluplja stvar i ne bi ga nazvao Most Wanted, nego Most Stupid Part. Ništa, napravit ću brzaka za ovo Most Stupid, sviđa mi se ideja, napravit ću brzaka Photoshop sliku pa ću postovati. Ajmo mi da odaberemo auto. Kažem, po meni ovo je najbolji Need for Speed od tih novih Need for Speeda, da. Ovo muscle car, to ne znam da vozim. E sad, ovaj Porsche ili BMW ili ti BMW, mada mi je BMW delo je onako moćniji, ajde ništa, uzet ćemo BMW. Znači, kao što sam rekao malo pre dok ide ovaj loading, po meni je najgluplji deo koji je ikada napravljen je Most Wanted, jer jednostavno kao GTA, znači na sred ulice nađete Lamborghini Gallardo, nebitno, vi vozite, to je vaš auto. Shift neću ni da komentarišem, pošto iskreno ono je simulacija vožnje. I ako hoću tako nešto, sešću auto i vozit ću, znači igram igrice for fun. Zato nikad neće nijedna igrica biti kao Underground 2. Ajmo sad da ja ne dužim. Yes, I am. Da, poenta igrice je ona putovanja, milioneri što rade, znači trkanje iz zemlje u zemlju, ko stigne prvi, pobednik je. E sad, u ovoj igrici, ovaj lik treba da... Što neće ga... Da, nisam pozicija kontrole. Znači, u ovoj igrici je poenta da ti trebaš da budeš da osvojiš. Ja ne znam ja da igram ovo na gas da mi bude. Sjebao sam se što nisam sredio kontrole. Znači, poenta je, vi ste kao Jure, neka mafija, tako da ova cura se ponudila da vas spase, znači, a vi treba za nju da budete prvi u ovoj igrici, kako biste osvojili ne znam koliko para. Ali priča je fenomenalna, znači fizika je fenomenalna, naravno u Shiftu je bolja, ali i realnija, ja nisam baš za tu priču, jer kao što sam rekao, ako hoću tako nešto, sešću auto i vozit ću, znači igram igricu for fun, a ne da budem profesionalac. Tako da, ako slučajno neko nije igrao ovu igricu, neka instalira, oduševit će se, znači i pričom i kompletnom igricom. Jack, you have to get to Las Vegas in the top 150. Copy that. 150? Nisam sad skonto šta je rekao. Učinilo mi se da je rekao 150. A po ovim default kontrolama, znači ja ne znam ni gde je nitro, niti ništa.
the nearest major intersection. Stop all traffic. Repeat, stop all traffic. Units be advised. Got a code 6 for the police scanner in his vehicle. Keep all roadblock locations off the air. Što više ovih pređete u trci, to ste u boljem rangu, znači primetili ste da im piše na automobilima brojevi. Čekaj, sad ćemo stići nekoga, valjda, pa ćete vidjeti brojeve. Kako ovaj nema, a da, ovaj uopšte i nije u trci. Evo, znači 207. Znači vi ste verovatno 208. I kako prelazite te ljude, tako dobijate bolji rang. Znači potrebno je do kraja igrice da budete prvi kako biste uzeli taj neki kofer, jer valjda pobednik uzima taj kofer s parama, ili šta već ima unutra, da vam ne otkrivam tajnu. I znači tad ćete biti oslobođeni onih mafijaša koje vas jure. To je poenta igrice. Mada je perfektna što se tiče gameplaya. Evo te, ja sam mislio... Ništa ljudi, a sad ćemo vidjeti koji sam sad. Da, 205 sam prestigao. Ništa ljudi, znači ovo je bio mali preview čisto igrice. Ponavljam, ako je niste igrali, skinite igrice je perfektna. Znači, verujte mi, ko voli vožnje, voli zajebanciju, buđenje automobila, znači ovdje nemate, da, ima nekih buđenih automobila, slobodno skinite i to je to. Pozdrav, pa se vidimo sutra i čujemo.